Na samom početku, evo, danima u kampanji slušamo izjave kako bi u Srbiji trebalo uspostaviti pravila i standarde da bi ona postala bolje mesto za život. Šta mislite da je najvažniji posao u tom smislu u ovom času, gospodine Đilas? Znate kako, ja pre svega moram da kažem da u ovakvim emisijima dugo nisam učestvovao jer sam se bavio konkretnim poslom, to je posao gradonačelnika Beograda i sve što, i kad govorim o ovim temama, ja volim da govorim kroz prizmu toga što smo mi u Beogradu uradili ove 4 godine i šta nameravamo da uradimo. Ali sada ste i prvi na listi, što vas dodatno obavezuje? Ono što je poenta ovde, što je Evropska unija nešto o čemu se jako puno priča, o kome postoje i polarizovani stavovi stranaka, ali postoje i velika većina građana Srbije koji zaista smatraju da je budućnost ove zemlje u Evropskoj uniji, da je taj pravac kojim smo mi krenuli dobar pravac i da treba da učinimo sve da što pre postanemo članica ta jedne udruženja zemalja Evrope, kako bih ja to rekao. Kad se to pomene, naravno se počne priča koliko je to korisno, koliko je to dobro, da li je dobro, nije dobro. Ono što ja uvek volim da kažem u takvoj situaciji, da sve zemlje koje su ušle u Evropsku uniju, nikad nijedna nije poželjela da izađe iz Evropske unije, što je meni najbolji dokaz da je dobro. Ono što mi moramo budemo svesni jeste da Evropska unija nije neka humanitarna organizacija koja sada kad dobijemo status kandidata ili sutra člana će sad učiniti sve da na najveći mogući način pomogne Srbiji. Evropska unija je pre svega jedna organizacija u kojoj postoje jasna pravila, pravila ponašanja, pravila kako se radi, kako se funkcioniše i mi na tom putu do Evropske unije treba da prilagodimo još puno stvari u ovoj zemlji da bismo zaista mogli da steknemo taj punopravni status člana Evropske unije. E sad, gde najviše škripi? Od čega bismo trebali krenuti? Gde najviše škripi u Srbiji? Teško se odlučiti. Pa da, kad tako gledate, možda kažete škripi u svakoj oblasti. Mislim, ono gde najviše škripi jeste što prvo moramo budemo svesni, kao što sam rekao, šta je to. Moramo kažemo gde smo danas i gde hoćemo da krenemo. Moramo budemo svesni da je Evropska unija organizacija zemalja u kojoj Srbija izvozi skoro 5 milijardi evra godišnje, sa kojom imamo sporazum da možemo izvozimo bez carina od 2000. godine. Ono što jako puno ljudi u Srbiji u stvari želi Evropsku uniju smatrujući da će dobiti i određenu korist od toga kroz fondove, kroz sve ono što dobijaju članice, odnosno kandidati, što nije nesporno, sve su zemlje oko nas to dobit ćemo i mi. Ja mislim da je za nas najvažnije da mi pre svega u našoj zemlji ne vodimo računa o tome da ćemo biti članovi za 3, 4 ili 5 godina, nego da zaista prilagodimo svoje pravo, svoje načine ponašanja, svoje načine poslovanja nekim pravilima koje važe u Evropi. Da će to biti već sasvim dovoljno da se sve te investicije o kojima stalno pričamo sve više i više sele iz nekih zemalja u Srbiju, kao što to već jeste slučaj. Hajde da vidimo oko čega se ovde u Srbiji može postići dogovor, da je neminovno i da je neophodno uraditi neki posao kako bismo bili uređenije društvo nego što jesmo. Vi ste spomenuli privredni ambijent. Hajde da vidimo šta jedan privrednik ili strani investitor, a sve partije u ovoj kampanji govore o novim radnim mestima, dovođenju investicija itd. Šta jedan strani investitor dobija u nekoj uređenoj zemlji, šta dobija u Srbiji? Kad se strani investitor, pročitala sam negde, uputi u Hrvatsku, on dobije projekciju svojih troškova u narednih 5 godina. Dakle, da li je moguće to ponuditi bilo kome? Evo, gradonačelniče, kad vama dođu stranci u Skupštinu grada, možete li vi njima potpuno i izvesno ponuditi jednu projekciju njihovog biznisa u sledećih 5 godina? Moram da vam kažem jednu stvar koja je za nas kao, da kažem, građane Srbije, da kažem Srbe, jedna činjenica. Mi smo vrlo često spremni da sebe glorifikujemo i pravimo mnogo boljim nego što jesmo, ali smo isto tako vrlo često spremni da sebe kritikujemo mnogo više nego što je to realna situacija. U ovoj zemlji je stiglo jako puno investitora. Znate, ova zemlja je danas zemlja Fiata, Panasonica, Siemensa, Swarovskog, Boscha. To su sjajna imena i pre 10-15 godina je to bilo nezamislivo, tako nešto postoji. U isto vreme svi oni dolaze ovde ne zato što vole Srbiju, nego zato što mogu da naprave profit, jer je to najnormalnija stvar. I mi kao država smo učinili dosta toga da te firme dođu, uključujući i subvencije, za kojima također ljudi pričaju svašta. Recimo, Slovačka napravila bum sa investicijama pre nekih 6-7 godina, tako što recimo Kia dobila skoro 200 miliona evra subvencija, Samsung je dobio 80 miliona, samo da dođu i da otvore taj svoj biznis u zemlji kao što je Slovačka. I mi smo tu neki napredak sigurno napravili. Ono što je problem u Srbiji jeste što kroz brojeve se izgleda mnogo bolje nego što izgleda u realnom životu. Vi kad slušate ljude koji govore, pa i predstavnike vlade, oni kažu raste GDP, poraslo je ovo, ovde stvari su u redu, a u stvari ljudi žive jako loše zato što smo mi i startna pozicija bila jako loša. Kad je u pitanju konsenzus,
teško ga možemo napraviti zato što, recimo, gospodin Samardžić ima sasvim suprotne stavove od onih koji imam ja. Kad je u pitanju Europska unija, sigurno ne spadam u najveće eurofanatike u Demokratskoj stranci. Znači, jednostavno, pre svega, nije tačno da su institucije skroz urušene i da predsednik države odlučuje koliko ćemo se zadužiti, da svako zaduženje mora prođe kroz parlament. Naravno da vlada koja većina daje 11 stranaka ima mnogo teži posao nego vlada koju čine dve stranke, mislim, u tako jednom sistemu, ali mi smo se opredelili za ovaj sistem demokratije. Da li će ova zemlja da kaže kako sve što stiže za Europsku uniju je sjajno? Ja mislim da ne treba to da kažem. Ja mislim da treba da kažemo realno, kao što sam i pokušao večeras da počnem tu priču, od 2000. godine ova zemlja može da izvozi svoje proizvode u Europsku uniju bez carine. Zahvaljujući tome stigli smo do skoro 5 milijardi izvoza. Ova zemlja u isto vreme treba da neguje svoj odnos prema Rusiji, sa njima imamo dobar ugovor, drastično popravljen 2009. godine, kada vi, gospodine Samardžiću, više niste bili u vladi, vaša stranka. Mi smo 2009. dobili od Rusa da može izvozimo i farmaceutske proizvode nameštaj. Najviše izvozimo farmaceutski proizvod u Rusiju trenutno, ali ukupan izvoz nam je 594 miliona. Znači, mi moramo, kao zemlja koju nismo veliki, da izađemo iz tih mitova da smo mi najvažniji, da mi treba se pitamo i da vodimo pametnu politiku, jer deo smo iz Evrope, ne zatvarujući vrata u ostalom delu. Moramo da budemo svesni, kad govorimo o privredi, da u jednu Italiju ili jednu Nemačku ili jednu Crnu Goru, molim vas, jednu Crnu Goru, izvezemo više godišnje nego u Rusiju, Latinsku Ameriku, Severnu Ameriku i Kinu zajedno. Znači, nama je Europska unija prirodno stanište. Da li oni imaju puno problema? Ja se tu slažem sa vama, imaju puno problema. Da li su oni promenili u 20 godina? Pa pogledajte koliko smo se mi promenili u 20 godina. Znači, to su neke normalne stvari. Da li u toj zemlji ima jedna čudna, u toj organizaciji jedna čudna stvar, da imaju zajedničku valutu, ali da centralna banka nema pravo, da do sada nije imala pravo više da arbitrira u mnogim stvari. To je sve tačno. Da li je tačno tamo postoji neka Grčka koja je napravila fenomenalna sistem kako da što više para donese, ali ono što je rekao gospodin Jovanović, nisu se menjali iznutra. Oni su uzimali te pare, sebe nisu menjali, na kraju jednog dana neko došao, upalio i sve to rekao, nema više. Srbija je danas mnogo bolje mesto za investicije nego što je bila pre 12 godina. Srbija danas napreduje skorak iz dana u dan, ali Srbija je danas zemlja u kojoj se jako teško živi, u kojoj je velika kriza koja pogodila svet, pogodila i nas. Zato moramo budemo samo realni. Nama je sad najvažnije da smo dobili status, ne zato što taj status jede. Gospodin Marković je pokupio poene kad je rekao da se ne sipa patriotizam u traktore. Niti se članstvo i status odmah tako prenesu. Ali mi danas imamo mogućnost da veći broj firmi može da dođe ovde i to što ste vi rekli, time završavam, da ne uzimam više vremena ostalim sagovornicima, sve stranke obećavaju. Ali treba pogledati realno šta mi možemo, kako da sačuvamo pre svega radna mesta koja imamo, a da kroz investicije poboljšamo život ljudi. Bez Europske unije i bez saradnje sa njima to nije moguće. Da li je odgovornost na strankama to što imamo 170 nekih državnih agencija, biroa, instituta i tako dalje? Gospodine Đilas, vi ste predložili departizaciju javnih preduzeća. Postoji negde konsenzus među glavnim političkim akterima na srpskoj političkoj sceni da se uradi takva stvar, ali do danas nije urađena, pa onda kritičari s pravom moguće je prebacuju, pa to ste rekli sad u kampanji. Ja moram da kažem da je u Beogradu taj proces daleko odmaka u odnosu na Srbiju, zahvaljujući i strankama koje su danas u vlasti, uključujući i stranku koju je predsednik gospodin Jovanović i strankama koje čine danas vlast u Beogradu. Znači, mi smo već na mnogim mestima doveli od toga da imamo ljude koji nisu članovi stranaka i koji su direktori preduzeća. Jednostavno, ono što je bio moj predlog da mi to nekako sistemski rešimo, to ne zavisi od jednog čoveka ili od toga ko je danas na vlasti u Beogradu, ko je u Srbiji, nego da to bude sistem. Taj sistem jednostavno ide kako ide. Dobro se živelo ili solidno se živelo do pre nekog dok nije počela kriza. Imali smo neki rast. Izgledalo je sve kao da ide ka mnogo bolje nego smo danas, da danas jesmo. Mislim, budimo realni. Pre 2006. danas sam čuo podatak i bilo čini mi se 5 milijardi investicija u Srbiju i tako dalje. Ono što tada nisu urađene reforme koje su potrebne, te reforme su uvek bolne, tada se jedan, po mom mišljenju, previše jedan pristup ekonomiji prihvati ovde koji je sada se pokazao u svetu da ne može na taj način da funkcioniše, da mora država da bude umešana u neke stvari, da ne može sve da se prepusti tržištu. Naravno, to ima i strah da se država previše onda meša, ali to je sad jedna situacija koja mora pametno da se vaga. Mi smo u Beogradu napravili vlast 2008. godine. Na moju žalost, Demokratska stranka Srbije nije sa nama tada ušla u vlast u Beogradu. I mi smo počeli da radimo.
bez te priče, te stranke, partije, ko je čije mesto, ko će koji poen da sakupi i došli smo do toga da danas Beograd funkcioniše, ja mislim da to svi ipak realno vide, bolje nego ostatak Srbije. Znači, mi smo došli do toga da u Beogradu kada se bira neki novi čovek, evo može gospodin da potvrdi, mi se nijednom nismo čuli za ove 3,5 godine da bi se dogovarali da li će neko mesto neko doći. Ne, mi koji sedimo u gradu, obavljamo neke funkcije, kažemo treba nam dobar čovek za to, ajde da vidimo gde da ga nađemo. Nema veze iz koje stranke. Mi smo preuzeli PKB pre 9 meseci, taj PKB je bio 80 miliona evra u minusu. I nije imao dovoljno para ni plate da isplati. Sada vi možete pitati, a što je došlo takav minus, i to možda pričamo sad jedno 3 emisije. Ali, ajde da gledamo budućnost, prošlost, to je iza nas. Znači, mi smo ga preuzeli, doveli smo ljude koji imaju veze ni sa jednom strankom, napravili smo sa sindikatima koji su nas potpunosti podržali. Mi danas imamo preduzeće koje pravi već dobit posle 6 meseci, imamo preduzeće koje će ove godine da uloži i da ima nove mašine. Mi imamo preduzeće koje će napraviti nove farme krava koje će slobodno šetati, a neće biti onako vezane kao što gledamo i u Dnevniku i svim ostalim emisijama. Mi danas imamo ljude kojima neke stvari nisu pale lako. Znate, ja kad kažem da smo mi u PKB-u svaki traktor stavili GPS uređaj, da im mogli da ga pratimo. Ljudi se obično prvo malo nasmeju na to. Ali zahvaljujući tome smo spriječili da se PKB ovim traktorom obrađuje pola Srbije. I uštedili 1 milion evra samo za 6 meseci na gorivu. I imamo neku ideju, imamo neku viziju. Taj zakon koji sam ja predložio, za koji mislim da je dobra osnova da o njemu dalje pričamo, podrazumeva da više ne bude izbor ljudi samo stvar stranke. Znate, on ima jednu vrlo prostu situaciju. On kaže, formiramo komisiju, ljudi se kandiduju, mora da imaju određen, naravno, CV za kojim se kandiduju, uzmemo ove agencije koje celom svetu rade proveru ko je kakav, ono, bodovanje, i predloži se vladi onaj ko je najbolji. Vlada može da ga prihvati, ne može da uzme drugog i trećeg sa liste, može samo prvog. Ako neće, mora sve iz početka i da obrazloži javnosti, medijima, građanima, zašto tog nije prihvatio. U isto vreme, samo da završim, u isto vreme moramo da izađemo iz te demagogije, u kome ćemo kažemo da ljudi koji vode preduzeće koji imaju godišnji obrt 100 miliona evra imaju platu 100.000 dinara. To tako ne funkcioniše. Mi moramo da kažemo, menadžment, ako je firma uspešna, a napravit ćemo parametre kako proverimo, menadžment ima toliko od dobiti koje firma pravi, zaposleni koji čine tajno s njim, to, oni imaju toliko, ovo je državni deo. Kad to toga dođemo, neko će možda raditi i više desetina hiljada evra kao mesečnu platu, ali ćemo imati preduzeće koje radi sa nekoliko hiljada zadovoljnih radnika i donosi Srbiji nešto. Mi taj korak moramo da uradimo. Mislim da je sada sazrelo vreme da stranke više ne smeju da se igraju sa tim, da stavljaju svoje potpredsednike stranaka ili članove predsedništva na mesta direktora, da su ta vremena došla iza nas i sad imamo šansu, na primjer, konsenzus oko toga da bez obzira ko bude vlast, na taj način to funkcioniše.